najoštrije osuđujem divljačku pretnju i napad na predstavnike Srpske liste koji su lepili plakate u Leposaviću, napad koji je izveden u maniru bezmalo nekadašnjih albanskih ekstremista koji su na sličan način zastrašivali Srbe pre deceniju, deceniju i po. Nažalost, vidimo bez sudskog epiloga, tužilac Albanac nije preporučio nešto što bi u takvoj situaciji bilo sasvim normalno i u skladu i sa propisima koji važe bilo gde u svetu, dakle nije predložio zadržavanje tužilac Albanac, kao da se ništa nije desilo. I naravno da ovo neće i ne treba da zastraši Srbe na Kosovu i Metohiji. Srbi na Kosovu i Metohiji na ovakve i slične pretnje treba da odgovore snagom, jedinstvom i što masovnijim izlaskom da podrže jedinu srpsku listu koja garantuje očuvanje veze Srba na Kosovu i Metohiji sa Beogradom, koja garantuje očuvanje prisustva Srbije na Kosovu i Metohiji. Jer i ovaj slučaj pokazuje da se na ovim izborima zapravo Srbi na Kosovu i Metohiji izjašnjavaju između dve liste. Jednu koju im predlaže Beograd, to je jedino srpska lista, i drugih lista koje je na ovim izborima kandidovala Priština i koje za cilj imaju da srpske glasove iskoriste za stvaranje takozvane vojske Kosova, za utvrđivanje takozvanih granica lažne države Kosovo i mi kao narod i kao država nemamo pravo i nećemo ćutati na tako nešto. A razbojnicima poput Jablanovića je mesto iza rešetaka i kada vladavina prava bude u punom smislu te reči dostupna svim građanima, siguran sam da će tako biti i na Kosovu i Metohiji.